Šta je mučilo tvog tata za života? Šta nije voleo? Šta nije podnosio? Šta ga je nerviralo? Pa nerviralo ga je koji mene. Laž, neiskrenost, brate, i nepravda i to je to. Znači, takvi smo, ja sam bukvalno ono copy-paste njega po tim nekim stvarima u glavi i to. Znači, to i mene muči i njega. Ništa ga drugo nije mučilo. Znači, ono se sredi kuća da sve ima, brate, na svom mestu i to je to. Znači, da ne lažeš, ne kradeš, ne kasniš i to je to. Znači, eto, ja kad sam ponavljao razred prvi i srednje, on je rekao, sine, to je za ljudi, idemo dalje, znaš. Keva se drala, pravila to, ja sam samo zbog njega završio školu, znaš. Zato što sam rekao, vidi kakav je car, razumeš, ja sam imao 6 kečeva, bre, ponavljao razred, koji je išao u školu 92. godine, razumeš, ono vreme najgore dizalaštva. On je samo rekao, sine, to je za ljudi, idemo dalje, šta ćeš, nemoš sad nubije, šta. I samo zbog njega sam i završio tu školu, zbog takvog našeg odnosa, razumeš. Ko se najviše ogrešio od tvojeg oca? U našu kuću nijedna zvezda nikad nije ušla. Znači, mi se ne družimo na rođendane, slave, nove godine. Niko iz show biznisa nikad nije ušao u kuću. Bili su tu prijatelji, znači, Žika Slika, Mikica, 1. maj, ljudi koji su ulazili. U ono davno vreme bi glale dok je bio normalan, dok se nije naljutio na Ćaleta i tako dalje. Ali niko od estrade nikad nije ušao u kuću. Tako da nemam odnos prema njima takav, ni oni prema meni, razumeš? Dok neki drugi se druže, kumstva, zezanja, rođendani, pokloni, a sve je to fake zarad nekih interesa drugih, razumeš. On je to razgraničio davno čovjek i posao je držao napolju, posao je posao, kuća je kuća, familija i to je to. Par nekih prijatelja svojih, druži se s normalnim ljudima, ovaj drži ključeve, radi ključeve, ovamo komši jedan pokojnička Burzan, ovaj drži kafanu, ovaj drži pekaru, ovaj tu iz kraja blejač, brate. I oni su tako druže, bleje, cirkaju, nema estrade, nema tih fejkera i to je to. Jel to znači da je tvoj tata on je narodan za života i dok je radio bio svestan toga da i njega možda na te slave, slavlja, proslave, svadbe zovu iskoristi? Pa normalno šta, to je normalna stvar, znači kad si takva neka faca, veličina, mogu samo te zovu zarad neke koristi. To je neminovno, mislim, znaš, to je normalna stvar. On je to davno, kažem ti, razgraničio i to je sklonio sa strane, to ne ulazi u našu kuću i to je tako, razumiješ. Ko što ja, ne družim se isto sa estradom, imam par nekih drugara iz sveta muzike i samo hip-hopa normalno i ne zanima me da dovodim takve ljude u kuću. Jednostavno, napraviš granicu, tako da on takav bio, on je profesionalan. Zoveš me negde, sredim se, nabuđim se, odem, ispuštujem, dođem kući, zaboravim da sam bio. Mnogo veliki utisak je ostavila na mene i to je izjava da tata nije znao da je tvoja mama preminula. Da. I onda si rekao... Nije ni ona znala normalno da je on kad je umrla pre njega, mislim. Šta se dešavalo u tim mesecima? Pa bilo je surovo, mislim, surovo. O tome ne pričam, niti žalim, niti se žalim, normalno da žalim, ali se ne žalim. Čovjek se pokaže kad je najjači, kad je najslabiji u suštini, kad ono prima najjače udarce, mora se pokaže da bude najjači. I me niko iz okruženja malo šireg, nije znao ni da imam bolesne roditelje, bukvalno. Posle saznalo televizija, Ćale, takav je kakav je bio. Mi smo to držali za sebi. U jedno vreme je tata i mama primio infuziju, tata u jednoj bolnici, mama u drugoj, znaš, to su surove stvari, nije zajebavanje, znaš. Keva nije mogla više da hoda. Znaš, ono, improvizovan WC, ne daj Bože nikome, razumeš, znači, ono, surove su to stvari, znaš, nama je mama umrla u kući, u krevetu, brate, znači, to su zajebane stvari. I ja sam sve to doživio kao relativno mlad čovjek, mislim, ono, s 27 godina, nisam mnogo mlad bio, s druge strane sam mlad. Jer u današnje vreme ljudi sa 40-45 žive s mamom i tatom, to je sad normalno, znači, ono, jednostavno tako je vreme, znači. I, tako da, sam ojačao u svemu tome, ali me boli sve to i dan danas, znači, ono, neki novi porazi probude te stare rane koje sam ono kao šatro zakopao. Tako isto pas koji mi je uginuo pre 2,5 godine, on je otvorio sve te rane ponovo jer mi je bio sve na svetu, razumeš. Ali šta ćeš, život je takav, ideš dalje, stegneš zube i kažeš idemo dalje. Bilo je teško, ekstremno teško, ali izgurali smo sve i idemo dalje, mislim. Ono, i oni su verovatno ponosni na mene i moju sestru rođenu, koji smo zajedno, svi zajedno živeli u tom stanu sa roditeljima. Verovatno su ponosni, od ozgo nas gledaju i ponosni su na svoju decu što se ne bave nekim lošim stvarima, što gureju i dalje, što smo tu na svojim nogama stojimo i to je to. Znači, ja se time vodim. Znači, kažem, opet u Boga ne verujem, ali verujem u neku tamo dimenziju i
znam da su zadovoljni. I svaki put kad idem na groblje, odem, lupam uplaka, nesreća, namignem onom grobu, idem dalje i vratim se s nekom pozitivom s groblja. Ne mogu da opišem taj osjećaj, ali ono, daju mi neku snagu, neki polet, neki ono, vetar u leđa, da idem dalje, razumeš? I to je to. Time se vodim i guram, inače bi prso, verovatno, mislim, ko zna. Oni su, ti si rekao da su se mnogo voleli i da ti je drago, nego što su otišli bar zajedno, da. Zajedno, da, u razmaku od nekoliko mjeseci, jel to što su bili bolesni pa se svako borio negdje za svoj život, razlog što nisu znali da je ono drugo? Ne, nego su bili su ekstremno bolesni, znači to nije zajebavanje, znaš, ono, mama je imala rak dojke koji je prešao na grudi, njoj su amputirali dojku i prešao je rak na pluća normalno i na kosti i metastaze, ne daj Bože, nikome nije mogao da se pomera više, a mozak je radio 100%, a bila pritom jedna prelepa žena od 55 godina, stuardesa, znači ono, žena koja je s 55 godina nije imala jednu boru, a čeka u krevetu da umre, znaš, to su surove stvari. Dok je otac s druge strane imao žuticu, kako se to zove, ciroza jetre, žutica, hepatitis, razumeš, i ovaj, gde čoveku se gase oni repetitori u mozgu kad ne dođe do mozga određena količina, da li je to čega već, vazduha, krvi, nemam pojma, stavim mozak. Uglavnom, znaš na šta mislim, gase se repetitori u mozgu, gde nekim trenutcima se ugasiš i ne znaš ništa. Tako da, znaš, nezahvalno to vreme da pričaš o tome da li neko zna ili nije, kad u jednoj sobi imaš jednog ozbiljnog pacijenta, u drugoj sobi drugog ozbiljnog pacijenta, znaš. Surove pacijente, ne ono kao prvi stadijum nekog tumora, nego ozbiljan posljednji stadijum raka, ne tumora, to da razjasnimo, tumor je jedno, rak je drugo, ozbiljan rak. I ovaj, a u drugoj sobi imaš ozbiljnog bolesnika koji bukvalno umire od ciroze jetri, od toga što neka bude žut kao krpa i tako dalje. Jednostavno nisu mogli da znaju jedno za drugo. Keva je znala već, ali otišao na transplantaciju u Italiju, ali on je bio u šok sobi dok je ona umirala, razumeš, 27. decembra je ona umrla, on je umro 10. februara. Tako da on nije znao da je ona umrla jer je sve vreme bio u šok sobi, bukvalno mjesec i po dana. Nije se primila posle ta jetra. Tako da ovaj, igrom slučaja su otišli tako da nisu znali jedno za drugo i to je to. Rekao si da je trebalo transplantacija jetre da se obavi u Srbiji, ali tadašnji ministar Ne znam kako se zove. Da nije dozvolio ili... Koliko se ja sjećam, mislim da je na VMA bio aparat ili sva ta oprema s kojom može se izvrši transplantacija jetre, a adekvatan lekar za to nije bio trenutno na VMA tada. Bio je lupam u urgentnom ili na kliničkom, stvarno ne znam gde. I onda su trebali da se spoje taj. Da bi ovaj dobio dozvolu da ovde operiše, mora da ima dozvolu od ministarstva. Razumeš, od države, kako već ti ne može, dođem samo tu pa ću ja operišem nekoga. Tako da to je ispalo tako kako je ispalo i nije bilo to. Ali ja nikog ne krivim, to je tako kako je, mislim, ono, moj čale već bio u ono, toj nekoj fazi gde ono, nije baš zahvalno na takvu operaciju vršiti. Ide ta operacija uvek 50-50, kako će se primi ta jetra, džabe tebi, nova zdrava jetra, ako tvoj organizam ne prima tu novu zdravu jetru. Ne sviđa mu se, jednostavno je gura. To je sve moglo isto i ovdje da se desi, znači i da isto tako završi. Tako da nikog ne krivim, jednostavno je bila ta nesuglacisa i ovaj, kako se to kaže, nije ispalo kako je trebalo da ispadne, ali ono, idemo dalje, mislim, šta se radi. Rekao si da vam je kuća nakon mamine smrti bila puna telegrama. Da. Iz razloga što je tata još uvijek bio živ. Šta bi bilo da je on preminuo? To sam rekao 100 puta, da. Šta bi bilo da je on preminuo pre nje? Jel misliš da bi bilo isto tako? Pa ne znam, ne bi sad da kinim i da kunem neke ljude. Stvarno su mnogi ljudi pomogli. Imali smo tada račun u banci, su pomagali Čaletu mnogi ljudi. Ja stvarno ne znam, svima sam zahvalan i sve ih pozdravljam ovom prilikom. Ja sam imao ovaj ovlašćenje za taj račun. Ovaj, bukvalno tim parama smo bukvalno i ovaj, sahranili roditelji i tako dalje i pomogli pri operacijama i lekovima, ne daj Bože nikome, znači to svaki dan lekovi po 100-200 eura. Znači malo za mamu, malo za tatu, pritom za mamu ozbiljni lekovi, nema zajebavanja. I imali smo taj otvoren račun, humanitarni račun za pomoć Minimaxu, gde sam ja prikupio te pare, normalno donosio u kuću, skidao s računa, plaćao ostale stvari i tako dalje. Tako sam normalno zahvalan svim tim ljudima, ono doživotno, razumeš. Jel među njima neko koja je javna ličnost? Pa svi su javne ličnosti, da. Manje ili veće, ne znam.
sećam se da je Kristijan Golubović, da sam tamo isto uplatio, pa se čuo nešto, bio s njim, zahvalio se njemu. Znaš, ono, ljudi iz sveta estrade, showbiza, televizije, novina, imao je otvoren račun i svako uplaćivo koliko ko može. 1000, 2, 3, 5, 10 hiljada dinara, 20 hiljada dinara, kako ko može, i tu se prikupljao novac. To je ono, već ispričana priča. Ovaj, uglavnom, kako se zove, šta si me pitala, stao mi mozak? Za telegrame. Da, uglavnom, kako se zove, bilo je tu mnogo ljudi u telegramima, poznatih i nepoznatih i manje poznatih i prijatelja i rodbine, normalno, možda igrom slučaja, možda stvarno zato što mama kad je umrla, tata je mogao pročitati telegrame, on kad je umro nema više ko je čitao, znači, mislim, to je tako kako je, mi smo jednostavno malo loš narod i sujetan i zloban i skompleksiran i šta ćeš, tako živimo kako živimo.